Da li se pobjeda crvenih dovodi u pitanje? Imali su veliku prednost, ta prednost se topi svakim trenutkom sve više i više i plavi su sve više i više u igri za doručak u krevetu. Može li reka Čavon doneti neko novo iznenađenje u vidu Dorijana i Ognjena? Momci, 3, 4... Dorijan i Ognjen! Ponovo kaže, može biti kraj, ali ne mora. Probuđeni Dorijan. Začalmirani Ognjen. Ognjen preko Dorijana, Dorijan preko Ognjena. Nema, susreli su se i ne daju se. Jedan će proći, drugi neće. Prošao je Dorijan, nije prošao Ognjen. Preko Ognjena je prošao Dorijan. Da ne kažem kroz njega. Dorijanova prednost sve veća i veća. Ali greška ovde na sve četiri. Nadoknadio svoj zaostatak Ognjen. I da vidimo ko će bolje i preciznije da gađa. Rezultat je 7-5. Dorijan ništa, Ognjen ništa, pa ni jedan ni drugi. Evo ga, odoše po totem. Totem kod jednog, totem kod drugog. Totem kod jednog, totem kod drugog, drugi put. Dorijan oborio sve. I totem i lopticu. Ognjen nije oborio ništa. Ponavljam, Dorijan igra za produžetak. Ognjen igra, Ognjen uspeo da sruši prvu loptu. Sada srušio totem, to se ne važi. Dakle, Ognjen igra za doručak u krevetu. Dorijan za produžetak ove agonije, da li ovo nije? Pade i totem, pade postolje, pade sve. Damjan ima dve. Ognjen! I još uvek samo jednu. Da li ovo ta loptica? Jeste!